Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene u moju kuhinju. Danas ćemo da rešimo jedan problem koji svi ponekad imamo. A to je problem sa bilancima. Često se desi da pravite neki recept pa vam ostanu bilanca. Žumance se iskoristi, da li se maže od gore nešto ili se pravi sa žumancetom. Uglavnom, ja mislim na neki način da su žumanca više zastupljene nego bilanca. I desi vam se da ostanu. Šta ćete onda? Da ispečete? Ko voli bilance, samo aj dobro, to može. Možete da pravite one puslice, što smo Mihajlo i ja pravili. Stavit ću vam ovde video za to. A možemo da probamo jedno malo svetsko fancy jelo koje ćete imati. Stvari nije jelo, nego su kolači. I njih ćete imati onako kao biskvite za neke prilike uz kaficu, uz čaj. Ko voli kokos, ovo je, što bi rekli, tač malo tropski. I kad je zima, dobro malo da se podsjetimo na one leto i miris kokosa. Još da kažem da ovde može da se stavi orasa i sam dajte mašti na volju. Ja ću vam onaj osnovni recept pokazati, a vi sad se igrajte, pravite nešto svoje, nešto što vama odgovara. Ovo je osnova, znači bilanca. Ja ovde sad imam 4 bilanca. I njih ću umutiti penasto, znači sa 4 kila šećera, znači 250 grama šećera. Faktički, znači 4 bilanca, 4 kila šećera, da znate. Ako imate 8 bilanaca, onda možete duplu meru. Sad ću ovo da umiksam, da vam ne smetam, pa idemo dalje. I evo ga, umućena bilanca. Sad ćemo u ta bilanca dodati 250 grama kokosa. Znači, 250 grama kokosa, 250 grama šećera, 4 bilanca, lakše, da ne može lakše biti. Inače, ovaj, i to sad sve izmešam, jel, polako, sa špatulom, nekom savarijačom, kašikom, bilo čime, nemojte mikserom, nego lijepo ovako ručno. Ovo vam je odlično, sad jedu ovi praznici, deca su na raspustu, i odlično vam je da, na primjer, sa mališanima vašim napravite kod kuće, što da ne, dajte im da se igraju, da uživaju i oni nešto da prave. Ovde ne može da se pogreši, može malo da se zabrlja, ali to ništa nije strašno. Sve je bilo, u svakom slučaju ništa ne fleka. Znači, ovo sad dobro izradimo ovako, da se to sve sjedini i pomeša, da ne bude džumba od kokosa. E sad, ko voli totalnu egzotiku, on u ovo može da doda, na primjer, malo limuna ili malo kore, limuna, kore, naranđe, sve stvar vašeg ukusa. Ali ja vam predlažem da vi prvo ovako probate klot, jel? I onda da dodajete po vašoj želji. Šta je? Da li ćete staviti vanil, šećer? Da li ćete staviti neku, ne znam, smislite sami neko orašasto voće, nešto. Kaže, prvo probajte pa ćete znati onda šta vas čeka. Sad ovo baš onako fino, tiško ide. I to je to. Ja ne stavljam ni vanil šećera, ni ništa, zato što mi je taj ukus kokosa sasvim dovoljan i sasvim to lepo, lepo meni onako prija. Da ne bude svega. I ovako je dobro. Sad nam treba tepsija. I treba nam pek papir. Normalno, sad ćemo to da ispečamo. Ne peče se ni dugo. I lijepo ćemo. Sad s jednom kašikom. Može ovo na više načina. Možete da stavite u kesu. Pa onda kesom da vadite. Ali što bi moglo što da komplikujete, to može i ovako. I sad izvadimo ovako jednu džumbicu. I stavimo. I sve tako redom. Da li ćete manje, da li ćete veće, to je vaša stvar. Jedino je bitno da ostavite dovoljno razmaka, jer oni su sad ovako kao gumbuce, kao džumbice, jel tako? A prilikom pečenja oni će početi da se šire onako. Tako da će im trebati mesta da se rašire. Isto što je bitno je da ne preterate u veličini.
Sad se to možda čini, možda čak i malom kašičicom da vadite, jer ja ovdje sad kao vadim, ali vadim po pola kašike. I tako redom. Vidite kako to, na primjer, interesantno za decu. Njima možete da date da vade, da prave oblike kakve hoće. Sad ću ovo sve da navadim, pa ću da vam objasnim kako se peče. Ovdje malo dodam. Gledajte da budu onako približno iste veličine. Ako negde fali, slobodno dodajte od gore ili oduzmite, jel? Lakše je dodati nego oduzeti. Ja tamo sam mislila da prekinem snimanje, da vam kao ovo traje dok ja to vadim. Ja vam se raspričam tako, pa onda ni ne treba prekid. Ajde, još ove dve, pa ćemo da... U stvari još jedna, evo je. To je to. Sad mi ovdje vidim malo fali. Znači dometem. Od prilike pregledate ih da li su iste veličine. Ne mora to tačno i precizno. Znači ovako izgledaju džumbice. I sad uključimo Renu. U stvari Renu možete da uključite i pre toga. Na neki 170 stepeni. Zavisi kakva vam je Rena. Da li pečete na topao vazduh ili ne. Ne možete tu puno pogrešiti, samo pazite. Znači, ovako treba 20 do 25 minuta na 170, ja vrućim vazduhom, a vi stavite u rernu, pa prekontrolišite za 15 minuta, pogledajte ili pa ćemo vidjeti krajnji rezultat kakav će biti. Druga opcija vam je, kad ste izvadili te, kako ja kažem, gumbuce, da pokvasite malo ruku i da malo ih spljuštite kako bi dobili onako kao baš okrugle kiksiće. Nemojte samo preterati sa ovaj vodom. I treća opcija vam je, znači, pokvasite malo obe ruke i da uzmete i da ih stanjite kako želite. E sad, da li hoćete ovako kao pahuljice da vam budu, kao snežne grudve, ili ćete vam budu okrugli kiksići, to sad sve zavisi od vas. Ali eto, i zavisi od toga koliko ste ulupali bilance, šta ćete moći s njim da uradite. Isto se peče, jedno i drugo, samo kažem, obratite pažnju, ono više kao treba da se suši, nego da se peče. Kad vam se ovako ruke isprljaju, onda možete da ih pokvasite, ali opet kažem, budite pažljivi sa vodom. Dobra stvar je, kad pravite ovako ručno, ove kao kolačiće, je što odmah vidite kolika je količina, osjetite koji je manji veći, pa možete da dodate, da vam budu onako približno jednake. Sad se meni već to dobro lipi. Idemo dalje, pa ćemo peći. I evo, dragice i dragići moji, upravo su gotove. Ove što liče ovako na puslice, i ove ovako okruglaste. U svijetu se to zove kokos makrone. Ne znam zašto makrone, mada meni više podsjećaju na puslica, ali aj dobro. I moj lični favorit, što ja uvijek sebi napravim, su ovako velike. Tu mi je nešto onako kovašarski. Sad je ona vruća, pa ove treba da se oladi, pa onda da je vadite. Ali je to veliko, onako kad uzmete pa krickate. Vruće. Ko voli kokos, znači ovo je idealno. A začas na brzinu, idu raspusti, ide zima, s vašim mališanima pravite kolača. Inače oni mogu da stoje par dana, nedeljana, dve nedelje, ako dočekaju to. Što pravite deblje, sve su sočni unutra. Što tanje, sve hrskavije. Toliko za sad od mene s ovim receptom. Miris leta usred zime. Hvala vam što me gledate, pa se vidimo i drugi put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite, ako vam se neki video svideo,
da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.